U današnjem epizodu smo probali KFC Gold Grinder, tako da ajde da vidimo šta mislimo o ovom burgeru. Ćao drugari, dobrodošli na današnjem epizodu na kanalu Šta da jedem. U današnjem epizodu se nalazimo ispod KFC-a, pao je mrak. Ovo je jedna brzinska epizoda, zato smo skontali da nikada nismo probali Grinder Gold Grinder, kako se zove? Gold Digger? Nešto tako, znači novi Grinder koji nismo imali prilike da probamo do sada, tako da uzeli smo ga brzinski. I sada idemo u studio da uradimo brzinsku degustaciju. To smo za koji trenutak. Ok, društvo, evo nas, seli smo. Došli smo veoma brzo iz lokalnog KFC-a. Tomo, koliko dugo nismo jeli KFC? Jako brate, dugo. Baš dugo. Baš dugo. Baš dugo. Baš dugo. Znači, ja generalno ne pamtim kad sam posljednji put jeo KFC-u. Svaki put kad nam šedim iz Zaječara za Beograd, uvijek prolazim pored onog KFC-a na autoputu i bio sam u zonu kao da li da sratim, da li da ne sratim, i ono jednostavno ne mogu. Danas smo imali bukvalno neplaniranu epizodu zato što smo bili u kineskom tržnom centru i kupovali smo u onom supermarketu. Sad ne znam da će taj klip da izađe pre ili posle ovog klipa, ne znam ni ja. Dobro. Ali kupili smo gomilu namirnica za klipove i rekao, pošto je bukvalno KFC tamo Jurija Gargarina, bukvalno pored novog kineskog tržnog centra, rekao, ajde da uradimo KFC klip i da probamo taj Grinder. Kako se zove? Gold Grinder, kako se zove? Tako nešto bi to, ima na računu, gdje ti? Ima na Grand Gold Box, znači Gold Grinder, vjerojatno. Uzeli smo Gold Box, to je, znači, Grinder, strips, pomfrit i jedan Pepsi. Cena ovog obroka je 1270 dinara. A ovdje bi trebao da se nađe taj čuveni, famozni Gold Grinder. Tako da, Tomo, pali drugu kameru da vidimo kako ovo zapravo izgleda. Može. Znači, šta je ovdje fora? Znači, ovdje fora što mislim da dobijemo ove onion ringse na vrhu. Jel se vidi? Vidi se. Kako deluje? Deluje okej. Okay. A? Hoćemo da uradimo jedan shoulder split? Seci. Ajde, imamo kako ovo izgleda. Iskreno, na slici izgleda više i malo impresivnije nego ovdje uživo, ali nema veze. Evo ga shoulder split. Opa! Znači, to izgleda ovako. Deo bataka kao i klasična priča. Klasični sastojci, samo što na vrhu izgleda. Ja mislim da je ovo drugačije nešto. Ali izgleda jedna razlika što na vrhu imamo ove... Možete vidjeti, izgleda su ovo onion rings i šta god je ovo u pitanju. Mislim da je onion rings u pitanju. Tomo, ajde ćemo da probamo da imamo kako je. Bukvalno, kad smo gledali neću onu reklamu na njihovom... Da, izgleda brzo. A u suštini ono kao... Mislim, čak i... Delo mi kao da je običan grande izgleda već od ovoga. Na, uopšte nisam onako, nema onaj efekt. Nisi oduševljen, wow, a? Da, nema wow efekt. Dobro, ali opet, mislim, Grinder je po meni jedan od najboljih pilećih burgera koji možeš da kupiš. Realno da. Mislim da je apsolutno brojeno, tako da ovo treba bude samo bolje. A, brate, ajde probamo. Prijatno, ljudi, prijatno, ajde vidimo kakav je Kentucky Gold Grinder. Mislim da je moj prema zove Gold Master, kako se zove. Jeste malo drugačiji ukus sosa sami? Drugačiji, drugačiji. Ali da li bolje od originalnog Grindera? Evo kako izgleda, sad možete da vidite. Ajde, probamo još jedan. Gledajte, sočan je, dobar je. Nije laž, ali mislim da je originalni Grinder daleko bolji. Misliš? Mm-hmm. Sad bi malo ukotilo i slatko od ovog luka, onion ringsa. Mm-hmm. Lepa kombinacija, stvarno. Pikantno. Pikantno, ali isto tako i slatko, zato što ima taj slatki luk, razumeš? Ima slast od luka. Ali bukvalno mi se čini kao da je ovo parče bataka mnogo manje nego što bi trebalo da bude. Mm-hmm. Očekivao sam daleko više po meni. Očekivao sam ja iskreno. 750 dinara košta samo burger, ako se ne varam. 750 dinara? Da. Znaš što mi fali? Ja, u suštini, mislim, kada bi jedan... A? Kada bi dodao malo, a? Kada bi malo ovako nešto stavio ovde. Da mu ga malo daš, brate. Malo da mu ga pojačam. Čekaj da provam sad. Sad ima više smisla. Možda je bilo samo dvog našeg, ali... Kao da je bio mali batak. Bukvalno je falilo još. Mm-hmm. Malo mi je nervno da smo ono, ovako polovinu pojeli tako lako i brzo. Jer generalno kad pojedete, Grinder stvarno je veliki. Ti poslije Grindera ne možeš da dišaš, bukvalno. Mm-hmm. Ali vidim ja, brate, da se tebi ovo dopada, a? Možda prođe. Kaži ti što imaš o ovom Grinderu. Ne bih uzao prvo? Ne. Iskreno ne bih uzao. Vratio bi se na originalni Grinder i to je to. Zašto?
Sočni mi je mnogo. Sočni mi je mnogo i mnogo bolje neko spremlje, ne znam. Ima ono nešto. Hm. Treba se da uzmemo i obični grandar da poredimo, realno. Realno. Zapravo mislim da smo napravili rešeno da smo trebali uzmemo jedan običan grandar i jedan ovaj gold grandar, definitivno. Mm. Međutim, što se mene tiče, totalno je okej. Okay. Da li mi je bolji grandar običan? Ako je jeftiniji, ja mislim da jeste jeftiniji, onda jeste bolji. Zato što ovde praktično jedino što dobijete jeste taj kao malo drugačiji preliv i dobijete dva koluta, dva ili tri koluta onion rings i to je to. A realno, brate, možete, ukoliko želite, možete kupiti grinder i onion ringsa odvojeno i... Da sudavite u njemu. Dobit ćete više onion ringsa. I dobit ćete bolje burger u osnovi. Pa, u osnovi je isti, samo što ne razumeš. Ali praktično plaćaš više onion ringsa, čini mi se da je to priča. Ne znam, meni grinder u sećanju ostao kao mnogo dobri, mnogo sočan burger. Chicken burger. Došli smo malo kasnije, došli smo uveče, možda su naš... Jednostavno, može se tako zadesilo danas. Ne, ima danas. Puno faktora. Ali iskreno, da li je okej? Okej, da li bih ga poručio ponovo, vjerojatno ne bih uzabio običan grinder. Mm. Tako da, što se tiče KFC-a, običan grinder je dalje kralj njihovih burgera. Definitivno. I dalje je broj 1. Da, da. Ali iskreno, volio bih da vidim, možda u buduće bude nešto novo iz KFC-a, tako da ćemo vidjeti. Ovo je bila jedna brzinska neobavezna epizoda, što smo želili to da probamo. Gdje smo rekli, ajde brate, što da ne, ajde da snimamo na brzinu. Javite na kako se sviđaju ovi klipovi, naravno lupite like, ostavite subscribe, a mi ćemo se drugari vidjeti ponovo u nekoj drugoj ŠD epizodi. Ćao! Ćao!